Prostranstva gde domaće životinje slobodno mogu da se kreću danas je gotovo pa nemoguće naći. Zahtevi savremenog sveta i sve narastajuće populacije da se svaki slobodan metar iskoristi postali su toliko izraženi, pa gde ne nikne novi zasad, tu kao iz vode izraste novo stambeno naselje. I zato se naša ekipa jednog paklenog julskog dana uputila ka Krčedinskoj adi, danas jednoj od najvećih od ušća Drave do ušća Tise u Dunav. Međutim, nas put tamo ne bi odveo da baš to mesto nije poznato kao poslednja oaza životinjskog carstva. Ni prići tom staništu nije jednostavno. Za 5,5 km našoj brojnoj i šarenolikoj družini, Dunavskom šikljom trebalo je 45 minuta vožnje. Ali kada smo stigli na odredište, opekotina od sunca i svi ujedi komaraca odmah su se zaboravili, jer prizor ispred nas nesumljivo ostavlja bez daha. Ovde se drže domaće životinje, kao što i vidite. Balkanski magarac, podolsko goveče, manguljica i naš domaći konj. Pašnjak je 850 hektara. Godinama tu su ljudi držali stoku, znači i Beščani i Krčedinci u lepa vremena. Znači tu je bilo dosta goveda, oko 5000 grla, a danas je nema ni 1000. Iako naš domaćin i to sa pravom ovde možemo da kažemo, jer nema nikog drugog ko bolje poznaje svaki pedalj ovdašnje zemlje, pamti i bolje dane, činjenica da je takođe pretila i opasnost da ovde ne ostane ni jedno grlo pre koju deceniju, sadašnji broj čini ga optimistom. Sa još 20 kolega on svoja grla ovde napasa, a mangulici i konji tokom cele godine slobodno se kreću. Ove su životinje čvrste. Konji već 10 godina nisu bili kući uopšte u štalama. Konj može da izdrži do 40 stepeni temperaturu ispod nule, samo da je u dobrem mesu i kad su hladne zime mi prihranjujemo. Još kad je sneg dubok, ali ništa im ne smeta, ni sneg da je pola metra, oni kopaju, tako da oni opstaju. To zime mi nemamo, dugačke i naše su ovde sad zime blage, tako da za konje nema zime, što mi kažemo. Divljinu tokom najhladnijih meseci napuštaju samo magarci i goveda, a podolci to rade na njima svojstven način. Podolci sami dođu kući, to niko ne može da veruje. 15 km odavde, oni čim prvi sneg, oni pravac uvate i pravac na kapiju. Tako da, kaže životinja glupa, ne. Svakoga dana naš sagovornik je na Krčedinskoj adi. Padala kiša, vejao sneg ili pržilo sunce, on je na istom mestu i, kako kaže, dok 10 km ne pređe peške i ne izvidi stanje, ne vraća se kući u Kovilj. Zimi je lošo, a iako je pun vodostaj, idemo sa čamcima velikim i nosimo hranu. A kad je mali vodostaj, onda dolazimo traktorima, jer tu ne može ni traktor svaki da dođe. Bez Rusa ne možemo da dođemo ovde. Zimsko vreme, kad je sneg, znači Rus mora da nosi prikolicu, vuče i nosimo hranu. Sad i ne treba mnogo prihranjivati. Sad im samo dajemo malo so i brašno da znaju za čoveka, da znaju, jer oni kad ja viknem na kilometar, kad me čuju, oni dođu. A tokom letnjih meseci sve je daleko jednostavnije i razdraganije, jer gospodin Mile ima i tri pomoćnika, Bokija, Peru i Jovu. Mi se borimo da ovo opstane kako je bilo. I da mladi ljudi, da se prihvate ova deca, jer ne može na asfaltu vidjeti konja, 100 konja, naprimer 100 mangaraca ili 100 podolaca u jednoj grupi. Pa ja volim kad mi imamo goste tu, svake godine dece dosta dođu i ja sam najsretniji kad imam decu tu. A posebno mesto u srcu našeg domaćina zauzimaju njegovi magarci. Iako u planu nije imao toliko krdo, danas nije oko čega ne žali, te se sa pravom može reći da su njegovi magarci postali i jedan od simbola Kovilja. To je plemenita životinja i dobra životinja. Njina je priča, ja mu uzem po potrebe. To je jedan lek, izvanredan lek, znači za plućne bolesti, skoro za sve bolesti. Ali treba ga znati koristiti, mleko se to ne sladi, ne varije.
ako se slađe i vari, može da se zauka. Magarac 3-4 puta treba da se muze, od pola litre neka do litre. Znači nisu sve ni magarice, ni od svake magarice isto mleko nije. Sada se naša priča sa Krčedinske Ade završava. A za one koji bi da pobegnu od gradske vreve i užarenog asfalta tokom ovoga leta, mogla bi tek da počne, jer ih pravo mesto za odmor i mir čeka baš ovde. A subota 20. avgust, kada se u rezervatu već po tradiciji održava stočarski dan, biće prava prilika da se još jednom na starom mestu okupe brojni ljubitelji prirode i tokom tog dana uživaju u dobrom društvu, sjajnom pogledu na Dunav i ukusnoj domaćoj hrani.